I gdje ste legende moje, šta ima i dobrodošli u moj novi videoklip. U današnjem ljudi video pravimo znači Rafal sa 200 petardi. Uglavnom ove petarde ljudi možete da naručite na Tomi Pirotehnici, imate dole linkove u opisu klipa. Uglavnom ljudi u današnjem videoklipu rokamo 200 petardi odjednom, napravit ćemo Rafal da 2 paketa puknu zajedno, ovo će biti zanimljivo. Uglavnom ljudi dosta vas se nije subscribe-alo na kanal, tako da brzo, ali brzo bacite subscribe i like ljudi na ovaj videoklip kako bi meni dali veću motivaciju za videoklipove. Da nastavim normalno dalje. Ljudi, ja sam spreman da ovo zapalim, sad ćemo ljudi da vidimo kako će ovo puknuti. Ja mislim da sam napravio fin ovaj Rafal, mislim ovako sam prije pravio, sad ćemo ljudi da vidimo da li će ovo sve eksplodirati. Ja mislim da je sve ok, sad ćemo ljudi da zapalimo, ja sam spreman, ako ste vi ljudi spremni bacite like, subscribe-ujte se na moj kanal i idemo braćo moja da vidimo šta će se desiti. Ljudi, uglavnom 200 petardi je puklo, znači evo vidite znači kako izgleda, ja mislim ljudi da su sve pukle. Dobro sam ih zapalio, veliki plamen bio, malo sam stavio baruta, znači da se može lakše zapaliti. Dakle ljudi, ako želite još luđih videoklipova, brzo bacite like, subscribe-ujte se na moj kanal, a mi se ljudi vidimo vrlo uskoro, čao!